Generalni sponzor emisije Nodol. Želja mi je da kupim konja. Ma jo. Pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. Ovako je sve počelo. Izgradili smo 4 etape. Upravo gledate prvu etapu na kojoj takmičari imaju 180 sekundi da pređu 6 različitih prepreka. Preko pauko mreže do guma, kroz gume do stolice, sreći i znanja. Preko silueta do kosina i do tastera. Drugu etapu. Također imaju 180 sekundi da pređu preko bureta do daske za surf. Bitno je da dođu od crvene zastavice, a onda da se popnu na platformu. Preko norveških stepenica siđu dole i preko pečuraka dođu do svemirskog broda. A onda preko broda do Pančićevog vrha gdje ih čeka taster. Sada nešto potpuno neverovatno. Treća etapa. Snaga ruku, izdržljivost, koncentracija, hladno vreme. Bilo je svega, bilo je suza, bilo je povreda, a boga mi bilo je i onih takmičara koji su otišli u finalnu 4. etapu. Vidite mi, navijajte za svoje kandidate, jer njima je to potrebno. To su etape na kojima će se boriti više od 400 takmičara za nagradu Stan u Beogradu. Upravo gledate prvu etapu na kojoj takmičari imaju 180 sekundi da pređu 6 različitih prepreka. Počinju još jedni vitezovi iz blata. Hvala maskotice, predivne ste, preslatke ste. Dobar dan u kuću! Nova epizoda Vitezova iz blata. Sjajni Žarko Lazić. I još sjajni Marinko Mačgalj. Ajmo sad da vidimo ko nam otvara današnju epizodu. Vreme idealno za takmičenje. Temperatura prilično letnja. Za ovo doba godina, 22-23 stepena u našem glavnom gradu. Vetar nema, opora na sat. Vetar nema. Možda ću ja puta satka. Nema. Današnju emisiju otvara jedna takmičarka koja odlično jaše, ali konje. Vidjet ćemo kako će uzeti ove naše poligone. Prokleta avlija, moja je jazbina, u njoj ja pijem i sve redo bijem, jer ja sam Taurunum boj. Nina Božović, dolazim iz Zemuna. Ja, nemojte, molim vas. Trenirala sam košarku 8 godina i jahanje 7. Ma nema šanse. Ma jok. Dovedite mi konja pa ću onda ja to. Želja mi je da kupim konja. Ma jok. Jezik, pupak, nos i usna. Ovo je ime ćerke Hana. Šapice zbog moje patuljaste pudle. Šta je gledaš? Slovo M zbog brata od strica i... Ajde, junac je! To je kad sam zatrudnala pa sam zbog bebe istetovirala. I slovo B, prezime Božović. Obrišite suze i ustani đubre jedno. Znači ja sam Nina Prasi i da ću da pobedim već unapred znate. Ušla sam u vitezove iz blata. Da, Nina je pored mene i mnogo je jaka. Tako je. Mnogo smo jaki. Tako je, mnogo smo jaki. Mnogo smo jaki, jesi spremna? Jesam. Ali ima neka poručica. Da, pozdrav za ekipu iz Zemunskog parka. Eno tamo, naši mojim. Ćao, pozdrav, nema treme? Nema, naravno, kako treme. Hoćemo da uđešemo ovaj poligon. Ma, kako ne. Ajde, Nina, spremi se, stavi kacigu
i možeš da kreneš. 3-4, pozor pali, sačekaj Nina, moj znak. Nina Božović. Turistički tehničar koji videli ste u profilu trenira jahanje. Vidjet ćemo da li će u slobodnom kasu preći ovu prvu etapu. Uzekala je dobro ovo ostrvo. Inače, Nina navija za fudbalski klub Partizan. I ne samo to, ona je verni navijač Partizana, ide gotovo na sve utakmice. I nadamo se naravno da je verna i svom dečku. Dobro prizemljenje. Štrunc, krunc, Oliver Birov. Inače, Nina je poznata kao dobar ortak u kraju. Svima uvek izađe u susret. A dobro izađe iz ovih gumenih tunela. Još malo, još samo krofna Homera Simpsona je čeka. Ajmo, Nina, ne gubi na njoj mnogo vremena. Nina joj se neizmerno obradovala. Ajmo sada. Obrati pažnju sad. Jer ja sam Taurunum boj. Tu je promjena nivoa. Malo je dublje. Inače, Nina jako ovako mlada je majka maloletnog deteta, ima ćerku. Ajmo, nevidljivi čovječe, pomozite jej! Ima za sada još vremena. Bravo, Nina, bravo! Evo je. Potpuna podrška tribina. Ajmo, Nina, samo lagano sad preko tih lokvanja. Ako tu ne izgubiš vreme, prolaziš 100%. Pop, krenula je malo sa strane. Vreme neumitno. Ali uspele. Koji telefonski broj okrećemo kada zovemo vatrogasce? 9-3. Tako je, Ajmo, Nina, bravo! Ne časi časa! Nina ide u slobodnom kasu i osvaja prvu etapu. Ajmo, Nina! Nina, još samo 20 sekundi, požuri. Stvari, još. Ne, bravo, Nina. Da vidimo vreme! Vreme, Bravo. 2 minuta, 47 sekundi i nekoliko stotinki. Božović, Nina, jedna je Božović, Nina, Nina. Nina. Sjajna Nina Božović! Nina istok, Nina. Pa ti si sjajan, Marinko! Sarko, zaista, hvala ti puno! Nina Božović, divno što se raspoložim kad žena otvori prvu epizodu. Mnogo se raspoložim. Ne, otvori, pređe, pobedi i pokaže da je ravnopravni pol s muškarcima. Drage žene koje gledate ove epizode, prijavite se u sljedećem serijalu, ima dovoljno mesta za svaku od vas. A sada, da li će se neko obrukati ispred Nine Božović? Nešto potpuno neočekivano u današnjoj emisiji. Najava drugog takmičara. Da, totalno neočekivano, zato što ste sigurno čuli za sve vrste biznismena, ali za ovog biznismena niste sigurno, jer je on nezaposleni biznismen. Ja sam Miloš, zvani Fija i opasan sam kao Cija. Zovem se Miloš Marjanović, dolazim iz Beograda. Hobi putovanja. Trenutno ništa ne radim, dan gubim i dobro mi ide. U zadnjih mjesec dana sam bio u Grčkoj, Tunisu. U Italiji sam bio pre 7-8 mjeseci. Ali dosta. Ušao sam u Vitezove iz Blata. Ćao, Miloš. Ćao. Šta radiš? Hvala Bogu ništa. Nisi možda umeđu vremenu našao neki posao? Ne, nažalost. Ili na sreću tvoju, bit će posla. Dobro, ništa, ti čekaš bolja vremena, a reci mi da li je pravo vreme sada za prvu etapu? Jeste.
Jeste. Spreman? Može, da. Okej, čekam te tamo, ti se spremi i kaži nešto za kraj. Pa, živite kao da vam je svaki dan posljednji i jednog dana bit ćete u pravu. Ne znam zašto mi sa tim naočarima ličiš na Nenada Okanovića. Sjajan Miloš Marjanović, Nenad Okanović, naravno pozdravljamo, nadamo se da neka ima vetar u kosi ovih dana. Neče, Miloš u slobodno vreme plete kikice. Bravo, Miki, spreman? I ceo njegov komšiluk. Ćao, vidimo se. Srećno. I pokušao je da bude atraktivan, no međutim nije se domogao mreže iz prvog puta. Vidjet ćemo da li će ga to koštati plasmana u drugu rundu. Neverovatan kadar, dostojan, evo, a pogledaj i ovaj još bolji. Ovo je još bolji, da. Sada. Odlično! Da li su sve kikice na svom mestu? Inače, kao što sam malo pre rekao, Miloš u svom komšiluku plete kikice i to gratis. Mnogim komšijama je ispleo kikice. Tako da njegov komšiluk više liči na Jamajku nego na Finsku. Da. Šta je bilo? Da li mu je patika ostala? Nemaš vremena baš za patike. On je uspeo da izvadi patiku, ali Nutella je na dnu grobne Homera Simpsona. Reši se patike, ostavi je negde sa strane. To je i učinio. Da vidimo, može li ima li snagu? Nije valjda da proklisao, nije proklizalo valjda. Nestaje mu snage, ali... Ali dobar je za jednog nezaposlenog. Od 1000 truba ne čujemo onu trubu koja označava kraj. I rotirajući lokvanji. Vidimo, sklupčao se. Jedna patika na nozi, druga u rukama. Evo ga. U kom trouglu navodno nestaju avioni i brodovi? Bermudskom! Ajde dalje, bravo! Bravo Miloše! Kako li će se izvući iz ove ne baš tako lagodne situacije? Ajmo Miloše, raspleti kiku i kreni! Evo ga, nećeš valjda. Dobre, momak je dobar! Ajmo, imaš još malo vremena Miloše! Jedna patika u blatu, druga na kosinama. Ali da vidimo. Ajmo izađi, pritisni taster. Kroz vodu. 2:24, ima vremena i da se iskušina i da popije. Super, 2 minuta, 30 sekundi i 30 stotinki, to je tvoje vreme i bio si odličan. Prošao si prvu etapu, čestitam. Hvala ti. Pa ne znam. Svašta, sve je bilo teško. Nadamo se da će se Miloš možda do druge etape zaposliti i da će popraviti svoju kondiciju. Jer ako nađe posao do druge etape, možda mu neće trebati stan i onda i ako izgubi, neće mnogo žaliti. I onda ako osvoji, ako bude našo stan, možda će pokloniti nekom od nas voditelja. Recimo kao na primjer tebi. Recimo kao na primjer po pola delima, po pola taksi vozimo. Ajmo da vidimo pored Nine Božović i Miloša Marjanovića, koji su vešto prešli u drugu etapu, da vidimo koji su to ljudi koji su prešli takođe u drugu etapu.